Moram da kažem, gospodine profesore, sam iznenađen kada sam ušao u vašu radionicu. Ovde se zaista predano radi, mnogo devojčica, ali i dečaka. Evo da kažemo, kako ste osmislili ovu školu za spravljanje slavskog kolača? Evo, ovo je šesta godina kako funkcioniše u okviru zimske škole sportova i škola izrade slavskog kolača. Ove godine je nadograđen program i posla stičarstvom i odziv dece iz našeg grada je neverovatan. Čak 137 dece dolazi svakodnevno. Program počinja od 9, ali deca su vredna, pa su tu već u 8:15. Da li to znači da se po grupama radi, s obzirom na veliki broj? Imamo tri grupe za pekarstvo i dve grupe za poslastičarstvo i opet nam je radionica tesna da primi svu decu koja bi želela da dođu ovde, nauči nešto korisno, normalno malo da se pre svega zabave i eto, da ponesu neko znanje koje će im koristiti kod kuće, da mogu i nešto sami da naprave. Pored vas, ovde su i vaše kolege, ko sa vama radi? Da, tu su i moji kolege i saradnici u nastavi, nas je normalno više svake godine i mi smo sve brojniji kako bi svoju decu prihvatili. Tu su od tehnologa kolega Žarko, koleginica Marija, Jelena, Tamara, tu su nam saradnice u nastavi, Jelena i Nataša, tako da eto nas šestoro pokušavamo da decu malo edukujemo i normalno da im napravimo jednu atmosferu koja će im biti prijatna. I iz broja dece koja pohađa ovu školu, svake godine sve više i više. Evo, kad prošle godine je bilo 80 dece, sad smo blizu 140. To znači da se ovaj program deci sviđa, da im ovde lepo kod nas, da nešto korisno nauče i normalno da se pre svega malo zabave. A dodatno je to što naprave, mogu da probaju, da vide šta, nisu ni svesni da su toliko vešti i lični ovom zanatu da mogu relativno brzo da to savladaju i dođu do nekih lepih rezultata.